znam ovo svod juče. Pa da, ali se dugo nismo vidjeli, to je fora. Ne znam, kao... Ne, računa sam da prošli put. Ko je, bre? 5. septembra. Čuti, bre. Čuti, to nije... Nismo se vidjeli, bre. Desi, bre, Milje? Evo me u Beogradu. Verovo ili ne. Koja te muka natarala da dođeš u Beograd, majke ti. Uf, ljubavna. Ozbiljno. Eto, vidiš. Šalim se, nije samo ljubavna, ne, nego jednostavno kao... Ajde nešto malo da menjam, pošto sam baš dugo u Kruševcu, mislim, znaš, verovatno. Ajde, posljednjih ono 3-4 godine nismo toliko u kontaktu, ali pre toga, ja otkad sam završio gimnaziju, sam u Kruševcu i nastavio da budem u Kruševcu, tu sam i završio i fakultet. I onda sam nastavio da budem u Kruševcu, a posla nije bilo u moje struci. Baš je teško da se nađe u Kruševcu. E, onda sticam okolnosti, upoznao sam Saru i onda Sara... koja je u Beogradu... Prevarila te da dođeš u Beograd? Pa na neki način. Nije samo ona, ali kao ajde, ajde da menjam ono život iz početka, nova knjiga, novi list. Počnimo. A mene, ja, mene isto tako ljubav navela da odem za Pančevo. Ja sam došao za Beograd, ali onda sam otišao korak dalje, preko Dunava, ali dobro, ne vezi. A dobro, nije, nije, ja sam mislio samo na drugoj strani, u braći Jerković. Si... To... Kako u braći Jerković? Ja ne znam da je to tačno. To je obre... Voždovački. Pa znamo, nije preko puta je Karaburma, valjda. I Višnjica, Višnjica. To pa, je preko puta Dunava, na tom mislim. Pravo ti kažem, još ne znam toliko Beograda. Još ti se upoznajem, kako. Jel radiš ono? Jako sam već skoro dve godine. Slušaj šta su meni rekli kad sam došao u Beograd. Otac mi rekao, kaže, slušaj ti, sad kad, pošto ne znaš Beograd, najbolje se upoznaje grad, imaš onu studentsku autobusku kartu i... lepo sedneš, ništa te ne košta autobus, košta 1000 mesečno, sedneš lepo u autobus i voziš se od prve do poslednje stanice. Tako se najbolje upozna grad. Smo u zonu, gde ću se vozim, kao... Sa svim... Sa... Ma, ajde, bre. E, pa mi smo im, jednom prilikom, kao ajde, da počnemo da vidimo da li znamo sve prevoze u Beogradu. Ne znam. Šta? Pa, tipa, to je toliko kraj. Prvo, zato što s Marilić je bila priča. Drugo, kao ajde, krenuli smo od početka i onda kao samo smo stali. A početak je... A šta, od kjeca, od dvojke? Pa ne, ili kako ste išli po pravilima ili? Pa od zelenog venca. A, pa da, odatle počinje svaki, svaki pošteni kruševljanin zeleni venac, znaš da je. Ili se širi ka Dorčelu, pa od Dorčela idemo... Dok udariš na Dunav, onda se vraćaš nazad, ili da? Otprilike. Da. Idemo onda malo do Novog Beograda, do tu nekih bloka Ušća, malo da, preko. Da, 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 dobro. I onda se vraćamo opet i to je to. A, pa ne znam. Eventualno Čubara. Šta? Nikad nisam bilo. A ne, to je bre Vračar, znam. Pa da, Vračar. Znači, pa ne, zato si začudio, baš onako iznenadio sam se kad sam čuo da si ti u BGA-u, još samo fali da dođe Voja i, i, to je, i onda da izgubi veru u ljude koji hoće da stanu u Kruševcu. Teramo ga da se preseli ovde, ali teško. On je već bio ovde. A znam, pa znam. Nije mu se svidelo, nije, pa nije mene. Pa je otišao tamo još severnije. A, u Novi Sad bio, da, da, da. To je aj, druga država. E, to je druga država. Pusti Vojvodina ti. Austro-Ugarska i dalje tamo. Vlada. Tamo ti, e, jeste, ali su ljudi kulturni. Mislim, ne znam. Na mađarski način. Kako, kako, ne daju ti pa, pređeš granicu? Ili, pa nije državi, nego, pa... nego čim, baš sam skoro bio u Subotici, baš u Subotici. Znači, e, ja sam bio u Subotici. Kad si bio? Prošle godine u aprilu. A, tako ja sam skoro. Bio... Mislim, meni je to skoro mi ovako prolazi vreme. Ali išao sam i, baš sam nešto razmišljao kao sa Sarom, ajde, zamisli kao nas, pošto imam... Zamisli kao da u Subotici. Ne, imam dosta rođaka što da reče, meni sa babine strane taj deo. I imali smo kao neki stan tu, nismo plaćali prenoćište, bilo je super. I kao ajde idemo, i onda smo razmišljali kao ajde da živimo ovde. Stvarno je prelepo i što da kažeš, kulturni su, fini su. Ali nema to nešto, nema to nešto. Pa se znamo naravno. Ravno, pa nije. Znaš, kad meni, ja vidim, prelazim na pešački prelaz, meni čovjek staje, ja još nisam došao ni do pešačkog prelaza, meni je to već, što mi ne, ono, psuješ kad ja pređem ispred tebe, ili tako? Pa, nekulturno, kulturno mislim. Pa ne znam, nisam išao na tu stranu, išao sam više kao, ajde, samo da se pomerim u urbanizacije, stvarno je, mislim, i tamo ima i ljudi, ali ne ovoliko, i stvarno jeste mirnije. Ali problem je u tome što, ajde, što se tiče mog posla, ja baš kao pričam sa ovim mojim rođakom, kao ja ako hoću da se zaposlim kao vaspitač. Sam ti spojilo ovo. Da,
Nema veze. A kažem, ali dobro, ne znam ljudi da li si vaspitač u vrtiću ili u papirnom domu, još. Nemoj, to je... Dobro, idemo samo u Kruševicu, postoji. Stvarno? Kao samo sam? Pa imaš negde. Pa, ima, da, znam, da je jedan... Čini mi se... U Kruševac i Smederevo, ali baš mi deluju kao dva pa, grada koje se po tome, ono... pa Kruševac je najpoznati po... Pa da, znam da je to bio jedini... Je li to u Jugoslaviji bio jedini? Nije baš u Jugoslaviji. Ja mislim da jeste, ali ozbiljno. Brate, zamisli to. E, to je spajalo sve te ljudi iz drugih republika. Da. To je nekako se tu najbolje prijateljstvo. Na ali da, u stvari Kruševac je dosta toga. Ima i tu industriju tu u staroj Jugoslaviji, ako sećaš. Da. Mislim, ako se sjećaš... Crveni pasoš da se prolaze granice. I eto i taj VP dom koji su Jugoslavija se spajala tu. Da. Dečija. Da. Deca Jugoslavije. Ali hoću samo ti kažem ovo, baš, kad sam već to rekao. Za Suboticu problem je u tome što bi morao da znam mađarski. A, jest. E. I subotički naglasak je baš dosta mađarski. Mađarski. Tako nešto. Mm-hmm. A znaš da kažeš nešto mađarsko? Raci. Znači kurac. Ne, znači Srbi. A? Oni nas tako zove. Kurci. Pa za slučaj. Pa verovatno. Dobro, ni mi njih ne volimo toliko baš. K i... Da. I U. I. Tako neka spojnica. Pa da, jeste, treba znaš mađarski. I ne znam, sve je nekako ravno. Ja se sjećam Sara kad je došla prvi put u Kruševac otprilike i kad smo izašli uveče, ona se ono raspametila, bilo vozumljivo o neki karneval. Rekao, stvarno, nemamo mi karneval. Mi imamo vašar, mi imamo ono, kako se kaže... Zakić u ulicu. Ne, dobro, Zakić u ulicu. Imamo vašar, što je još ono... da, zadušnice, vašar i tako. To su ta veća kupnija karneval. Kako, otprilike. Kako karneval. Imamo i ono, ako se sećaš, a i to... Pa ima i pozorište, znam, ali ne, nije to sad biti. Imali smo menjenje sečica subotom i nedeljom. Jel jeste? U 12 sati. Da, u Rusteru. A samo u 12. Na trgu. Na trgu. Ja, dom, sećam se. Kosovski, ja sam morao da menjam kod Moskve. Šta da radim? Ali sam svima pričao da mi je sranje. Od, pa bolje. Ja sam sad to radio. Ne znam da si skupio. Jel skupio? Jesam. Ali nisam skupio neko kod kola. A nešto si me skupio? Pa jedan dan si otišao ispred Moskve. Pa nije. Znam, sad, ajde kaži, može da bude ovo spoiler. Pa će da ljudi ukapiraju kaže šta da radiš. Kako si popunjao? Pa menjao sam se sa decom. Eto, svoj nije spoiler. Pa nije, zato što može se menjao. Zavisi gde? Na poslu. Na poslu. Dobro. Znači, sad se sužava se izbor, možeš da radiš u... Ne, može ni u fabrici igračaka, kao tu nema deca. Možeš da radiš u Kini, gde praviš patike, jer tu rade deca isto. Vijetnamu i to. Ali... Da, samo je malo dalje od braća Jerković. Da. Putem do Kine i do Vijetnama, ali dobro. Blizu si. To. I znači, onda ipak je druga opcija, radiš u vrtiću. Tako je. Ali ne kao kuvar za decu. Ne. Ili imate kuvara? Pa ne, imamo catering. Jaj, catering. Ja, mene, kad sam bio u vrtiću, sam rekao, lošo mi je catering za ono usplačenje što smo dobijali. Ja bih uzmano šta je catering, to još ne postoje, 97. Znam šta je catering. Dobro, ma znam da znaš šta je catering. Ne, gledam kako da ti saopštim taj catering, kao ja kao mali nisam volio, mislim, catering. Catering, tu hranu iz toga. Bilo ko da sprema na to veće kupu, spasu, a to buranje. Kažem, a to jeste slatko, buranje. Ali bolje je na veće kad se spremi. Jeste. Je u menzi? Ma, nisam. Mislim, ja sam mogu nekoliko puta. Ali nije ti bilo kad, to... Kad, možda sam čak i nekad i s tom jeo u menzi. Ja sam puno ljudi u menzi, pošto sam baš dosta boravio. Ali... Moguće, ali nebitno. Svakako mi je, ne znam, ja se setim tih, ja sam inače išao dva puta u Praškovsko. Ponavljao sam Praškovsko. Šta? Kako? Krenuo sam sa tvojim generacijom. A, ti iskreno, da nije on sve, ipak, da, ipak mene, vaš mi sin. Da, kao ponavljao sam Praškovsko. Ipak kao. Vaš sin, kao, neka on se čeka još godinu, da. Da, sećam se toga, baš je bilo traumatično. Što, ti, šali ono... se, nisam baš volio vrtić, uošte nisam. Mislim, mene su baba i deda čuvali. A znam u koji si vrtić išu, isti koji ja. Pa, u Neven. Jeste. Ja sam išao u Neven. Bio sam Pečurkic. Ta grupa. Pa mi smo bili zajedno. Pa ja sam onda bio s tvojom grupom. Ja sam prvo bio Pečurkic. Čekaj, jel si ti bio onaj što se usrkao? Šta se? E, za to su da mi znači. Zbog toga sam ponavljao. Ne, ja sam stvarno sam bio Pečurkica. Svarno, ovo sad stvarno ti kažem. Pečurkica sam bio. A pored je Kruška bio. Ali pošto sam 93. Godište i onda, ajde da ne...
pojurim, mislim, zašto bi ja sam 23. decembar, skoro sam suprotna strana. A, ti je trebalo... Ja sam morao otvoriti trebalo još jednom da ponavljam preškolsko da bih a ste pustili na muku. Bio sa 24. Nije, onda sam poslije bio pač. Sećaš Ne, ja se sećam samo kruška je bilo pored pečurke i to, ta dva se sećam. Jeste bila i kruška. Ja se sa, i to je bilo kad se uđe, ide se desno, pa se ide levo i onda kruška. Se desno. Može se bio kruška. Možda. Ja sam znao jednog čovjeka iz kruške, dečaka iz kruške, ali ne znam tačno koga. Al, možda. Ne znam koga. Ne znam, ja baš se slabo sećam. Što ljudi generacije? Ne, što ne vole da sad idu u vrtić? Tada, kada smo mi išli, vjerovatno zato što su, nekako smo živjeli u tim zajednicama da nas baki i dek, ili ti babi i dede nas čuli. Da, nema, baš ti se po Beogradu dio. A ovde, mislim, sadašnje vreme je stvarno drugačije i generalno gledaju ljudi da se razdvoje tih zajednica i nema ko da čuva. Moraš dete da šalješ čak počeo od jasica. Pa jeste, evo mi sad, pa mi sad treba da se prijavljujemo za vrtić sad, kad će ima 5 mjeseci, nema 5,5. Pa znači sad se prijavljuje za septembar, za a septembar. U septembru ne može da krene. Zato što... Ali ste državni ili privatni? Pa državni, ali ne znam da će da bi... To sam isto, ja nisam znao kako to uopšte funkcioniše. Znači, ajde ti mi ispričaj ovako, jer ja sam bio zvonu u vrtić, dete ide u vrtić, ne bre, ne možeš da dobiješ vrtić, pa tu je... Da, baš ono, je teško. Pa dobiješ im... privatni, pa ti država daje subvencije kao za... Odbijenicu. Pa to. Odbijenicu, treba da oba roditelja da rade da bi dobili odbijenicu, da bi imali tu refundaciju od države. Da. Pričam za privatne. A za državne, stvarno je, mislim, ajde, to je možda i plus za Srbiju, kao mnogima dece, a ovamo pričamo kao da nemamo. Ali, ne znam, nije baš to toliko strašno kao što se priča, kao ne možeš da nađeš, možeš da nađeš da. I da li ćeš državni ili privatni. I sad da bi ti ja preporučio državni ili privatni, uglavnom gledaj gde ti je bliže, veruj mi. Da, može dete se vrati i kući samo, da ne mora da ide. Ako neko ne dođe po njega, meni, samo ga pošalješ. Ja imam jedan vrtić koji je u istoj ulici, ono, ne znam, jedno 200-300 metara niže i plus je s iste strane, tako da ne mora ni ulicu. Mora prođe dve ulice, ali to su sporedne, tu nema mnogo kola. To, ne, malo duži kanap i to je ma to, da, samo bre, se vraća. Samo se vraća. I tamo vidim čim počne za teže, znači nije ide ka kući, nego ide negde skita. I odmah samo ovako. Ima logike. Ne, stvarno je, ne znam, mi generalno, kod nas stvarno treba odmijeniti ako želiš kao refundaciju u države. Ako možeš ti normalno punu svotu da budeš, mislim da dete ubaciš u vrtić za privatni, nije to neka sad, jeste mišlja, razlika velika. Kaži mi kolika je svota, pa, ajde to je Beograd, ja, kaži mi koja je cena, ja ću da računam da je malo manju Panču možda. Misliš da tako ide? Jel smiješ da kažeš koliko dobiješ? Jer mislim pa, to je javna informacija, šta možeš se naći? Pa mislim da smijem, zašto ne bih smijel. Mislim, kaži okvir, ajde ne moraš sad. Kaži, uglavnom se kreću cene oko 30.000. Mesečno? Mesečno, da. I onda ti pa to pokriva ide šta... traje mesec. Pa jel to... Jel koliko to... ja znam, još nemam dete kao svoje dete, ali mislim da tako ide. Ajde, ne, jel dobija dete neku odeću tamo onda ili nešto makar? Ne, ili dobija samo vaspitača. Znači, neko dva. Za tebe plaća 30... Mislim, na primjer... Nemam uniforme nikakve, dobija... Pa nije, nego mislim sam 30.000 mesečno, makar može da... Biti, ajde sad, ajde. Sad će biti, možda da kao da, možda hvalim kao svoj vrtić, ali što da ne. Naš vrtić nudi, imaš muzičke aktivnosti, imaš sportske aktivnosti. Ima časovi. Pa da. U sklopu, i to počeo od mlađe, ajde, mlađe i starija su zajedno, jasno, i oni isto rade i sportić, i naravno, mnogo lakše sportić. Stvari. Sportić? Pa tako se zove. Mislim, pa kao vrtić, sportić, normalno. Pa, što je kao potpuno logično, šta je? Ja kažem, deci kao i imamo fizičko, oni kao, šta je to? Ja mom detetu kažem već da ima fizičko. Imamo, pošto imamo vežbe neke, dobro, radimo. A dobro, pa dobro, fizičko. Šalim se. Ne znam, ajde, imamo taj sportić, imaju muzičku nastavu. Ali kako je muzičkić? Znaš šta imamo, eto, kako? Muzičkić? Muzičkić. Pa može, vrtić muzičkić. Malo da zvuči čudno. Pa malo čudno, nećemo muzičko. Kako to izgleda? Ja ne mogu da se setim uopšte kako izgledalo kad smo išli u vrtić, a sećam kao da smo samo blejeli, kao, mislim blejeli, ne blejeli. Ili... Evo, to mi jeste problem, što ja kažem, baš pričam i sa koleginicama i generalno ovako sa prijateljima, kako smo mi nekad. Ja se stvarno tako sećam, možda su drugi u stvari radili nešto, a ja sam bio taj koji bio ono blejač i početku plako i kao jedno čekam da dođe tih 3-4 sata, ne znam ni kad sam
kad mi dolazili moji u tri, mene. U tri ste do Kruševcu, se radi do tri. Ko vrtić radi do tri? Ne vrtić, roditelji radi do tri, pa dođu posle po tebe. Ranije može dođe deda ili baba. Ili tetka teče neko, tako, znači... Tako, pa dobro, imala ih u stvari. Nisam na to razmišljao uopšte kao roditelji radi do tad. Ne znam, stvarno se ne sećam. Kod nas je sad skroz drugačije, mislim. Prvo, te aktivnosti što radimo sa njima. Pa, koliko deca su više upućena u stvari i u dešavanje sveta. A naprimjer, moja grupa je 5 do 6 godina. Pa, to je starija to grupa, izgleda, starija vrtička. Oni izgledaju vesti, bro. Čitaju novine. Da. Šta? Stvarno dosta znaju. I ja kažem, mislim, da li je to možda posebno moja trenutna generacija ili je generalno tako, ali ne. Stvarno ima dosta do toga što su pristupačni mobilnim telefonima. Da. Dete, ja tačno znam, mislim, imam i ono, ajde, kao, sad ne znam, tvoja kaća, da li je već počela da drži mobilni. Ne, kako. Ali imaju deca koje znam roditelje, ne iz vrtića, nego od prijatelja, koje daju deci mobilni u ruke već od tipa godinu dana. I dete zna da otključno samo da... Da nađe na YouTube-u tamo. I obično, vjerojatno, već tu prvo kao da, ti crtači. Da. A deca ova starija stvarno znaju da koriste da li u dobro ili loše svoje. Ja kažem, to je bukvalno mač sa dve oštrice. S jedne strane, ti gubiš tu neku naviku što smo mi imali sa... Hajde, sad ti ispadamo kada smo mi bili neki pametnjaci, enciklopedije i sve to. Ne, stvarno jeste bilo tako. Imali smo enciklopedije, imali smo sveske, imali smo knjige, imali smo te slikovnice, a sad ti sve to imaš na internetu. I mnogo je zabavnije na internetu, svašta. Da. Ona enciklopedija uvijek iste, ja otvorim, ja uvijek iste, ako sam je pročitao, ona i ne menja slike, niko se ne pomera, ali imam dosta je... slova, ma zabavim se, znam nego... Ne znam, ja kažem zato što baš i dobre i loše stvari. Samo u stvari treba roditelj da zna da treba, ajde kažemo, ima i granicu za mobilni telefon. Da. Ili za tablet, ili šta već, kompjuter. Ali ako dete plače, šta ćeš onda? Ma nema, pa šta sad, pa drži se, budi i ti tvrdoglav. Da. A jel misliš, kako je sad važi, šta kažeš u akademici, jel treba da se bije dete ili ne? Ne. Ne? Ne, daleko od toga. Što? Baš su, pa ne znam... nije, ne znam, znam, nema potrebe za tom kao fizičko, kao, ajde, kažemo ono kao batine su iz raja izašle. Pa izašle su jer nisu dobre, logično. I onda prešlo na nas. Pa da, kao što i Adam i Eva nisu bili dobri i neposlušni i izašli su iz raja. I koja su u tom raju? Znači i batina nije u raju, znači nije dobro. Ja ne znam kako ljudi pogrešno shvatili tu izreku u ovolike godine. Da, baš je, možemo nekad da pričamo o tome, ali nećemo sad o tome. Ne, nikako da se tuče dete, zato što dete stvarno... Ni tuđe, izvini, sad te prekidam. Tuđe naravno može, kad bije tvoje dete. Sada što sam neko te dide kao jedno zove tata. I zove starijeg. I tata nije tu i onda baba mora da izađe. Da, bije šamari. Imao sam situaciju stvarno. Baba mi je pomogla. Stvarno treba samo od malena samo da kreneš... Ne znam, ja... Ajde, može mi to neko... Ne iskustvo iz vrtića, nego generalno ovako da kad vidim da dete plače, ali ne plače ono zato što njega to boli ili zato što iz nekog razloga slično u tome, nego to što plače zato što nije dobilo ono što želi. Ne može uvijek da dobije. Biće mu mnogo bolje za budućnost. Da ne dobije uvijek ono što će, pa naravno. Da. Pogotovo zato što će onda navići tako i onda nije to samo što će zbog roditelja, nego i sa društvom. Najveći će da traži, da mora da dobije ono što želi. Što neki to i tvrde da treba tako i kao tako se stiže uspeh. Ali... A jeste, to ako je u Americi, mislim, tamo ovde se uči da poštuje se drugi ljudi. Sad sam razmišljao kad si rekao šta smo mi radili kao u vrtiću i sećam se koliko niko nije volio da spava. A sad da mi ponudi neko na poslu da ja spavam ono, sad vremena. Rekao bi, ne treba plata, druže, ali samo da se... Ja sam baš imao prilike, jer nama deca su spavala prošle godine, ove godine su nam izbacili spavanje, a to nije, to je sve stvar vrtića, sve stvar vrtića, do koje godine se spava. Ne znam, kod nas je bilo, naravno, deca koje ne vole da spavaju, bilo deca koje se bune, a idu da spavaju, i bilo deca koje idem da spavam, to je to.
ja nisam volao da spavam. Ja nisam isto volao da spavam, nisam ni mogao da spavam. Ja legnem i kao, okej, okay, verovatno sigurno zaspio neko trud, koliko, znaš ko, blene. Kod nas obično, ako dete neće da spava, leže, bitno nam je samo da ne pravi buku. Da. Zbog druge dece. Inače, obično leži i naravno tu u nekom trudu zaspi, jer šta da radi ako leži. A ja im baš pričam, što si ti malo prepomenuo, pričao sam kao, o, na šta, kako bi ja volao da spavam, oni kao, pa spavaj Stefane. Stefan. A da, zove me Stefan. Mnogo mi čudno, ali u stvari nije mi čudno zato što me deca zove. Zato što ti je to ime. Inače zoveš se Stefan Milinković. Mi se to nismo ni rekli, ali pa će da piše to. Pa, preće mi znati kao vaspitač. Mi je. A ti zove vaspitaču? Ne. Redko. Baš redko. Čekaj. Inače po imenu nas zovu. Da, mi smo to, ako se sećaš, mi smo... Vaspitačice. Zato što tebe ne mogu jer si ti vaspitač. Nije, i moje koleginice, pošto radim sa ženskim kolektivom. Kolektivom? Pa da. Kako ti lijepo kad gažeš kolektiv? Baš se lijepo sećaš. Kao. Pa ja, jeste. U našem kolektivu. Žensko. Jel imate kao pri... Ono, jel si se uklopio kao... Te, prvo, kako je... Jel, ja nisam ni znao da možeš budeš vaspitač kad si muško. A može naravno da se bude vaspitač. Nisam ni ja znao kao mali, ali kad sam upisao to verovatno može. Jel si na faksu kao da te gledali, jel si imao još neke kolege ili ne? Imao sam kolege. Koliko? I pa dosta je bilo. U procesu. A dobro, ajde, ako kažemo 100%, 85% žena, 15% dobro, znači ko filoš? Muškaraca, što je super. Pa jeste, da. E sad, ja kad sam... E sad kako izgledajte? 85%, to je druga priča. Žene 85 ili ih 15 muškaraca? Ne znam ništa sad da li pričamo o ženama iznad 85 godina ili 85%. Ali ajde da priđem na decu. Da, kad smo već ovdje kod vrtića. Znaš kako, ja kad sam došao, to je bilo meni najveći strah i, pa ne strah, nego trema, kako će mene deca prihvatiti kao muškog vaspitača. I se oblače ko žena neko. Ne, čak sam napolje došao s bradom. I oni misli da si pop. To znaju da šta je pop. To kad sam slao svi, mislili su koleginice da sam pop. Kao što vidio ovaj sveštenik. Pa imamo veru nauku, šta? E, nemamo. Nema, građansko. Nemamo ni građansko. Samo muzičko i... Viš kako je zanimljivo? Pa nisam, to si me prekinuo. Aj, izvini, ajde, kaži. Sportić, muzičko, likovno? Ne, likovno, to mi... Ja generalno... To ti predaš. Ajde, kaži, ajde. Lepo, da kažem, lepo crtam, ali moja deca, stvarno im ne treba pomoć, stvarno dobro crtaju i stvarno imaju tu neku kreativnu maštu da sami iz glave crtaju, nema potrebe da sad gledaju, aha, to ćemo da crtamo, nego baš dobro crtaju. I čak nam je, ajde, ovo sad će možda bude spoiler roditeljima ako slušaju, bit će spoiler zato što sam želao, nešto mi padalo na ideju, kao ajde da napravimo neko tu... izložbu dečiju naših crteža, pa makar to i bilo u dvorištu vrtića. Gde... Pa dobro, znaš da stoje, ono u hodniku se stavljaju. Jel imate to? Imamo to u hodniku, naravno, nego generalno ovako da može da dođe, koja to sad, aha, na primjer, roditelji pozovu svoje komšije, kao ajde da vidiš kao kako je moje dete crtalo. Crtalo, vidi tvoje što je ružno na crtalo. Vidi tvoje šta je ovo, ja ni ne znam, ovo moje se vidi makar da je drvo neko, šta je ovo? A, sloboda izražavanja. Znaš ovo Untouchable, ako si gledao film, onaj francuski. Ne gledam francuski. Mi mislim, gledam malo drugu resortu. Pa nebitno, ima tu baš scena kao onaj koji ne razume tu umetnost slike, on samo baci ovako kreć i napravio dve linije i proda za $10,000. Da. Ili funti. Možda, ja vide, ali ovo možda, samo nemoj da kažeš nikome, da ti uzimaš te crteže, što deca, ti kaže, ne valja, ti ovo nacrte opet novo, a to onda uzmeš, staviš u ram neki i prodaš za $10,000. Ili 5. Zavisi. Može i dinara. Prihvatam i dinara. Što da ne? Pa ili postaneš umetnik. Razmotrit ću to. Oh, imam ideju još bolju za kao kako da se, ono, kako postaneš emancipovani umetnik, to radiš, ali kontinuitetu i, i kao to su tvoji radovi. Ti. Samo ti treba ona beretka i šal neki. Pa da i boljiš izgledati. Da. I još šta ti fali. Ja u stvari nemam brko. Ali da, imamo i šah. Znači, i to baš mogu da se pohvalim sa našim vratićem. Baš su dobri. I taj čovjek što radi sa njima je izvrstan. Ne zabavim, čekaj, to je tvoj pedagog. Ok, ali tvoj neki vrtić je neki, da kažemo, ekstra vrtić. Nije regularan. U smislu, jel kao, nije običnjak vrtić. Pa, mislim, jel, šta znači običnjak? Običnjak, brate, kao, deca nema idu. Nema sportić i muzička. Jel u svakom vrtiću ima šah?
Nema. Ima. Šta? Se zavise, pa ima, stoji u polici, da se mogu da uzmem prugutu figuricu, ali ne da kao ne, ali učem. Sigurno ima. Znaš kako, ja iskreno nije nešto sada da tražim i da jurim, da gledam kakvi su drugi vrtići. Zato što meni moj odvara ja, i to tuđe, je to. Tuđe, kao, ne gledam ja tuđe posla. Iako imamo vrtić, bukvalno tu odmah jedan blizu, blizu konkurent. Nas. Tako da, kako? Pa konkurencija. Pa, jeste konkurencija, ali i mi smo prvi u ulici. Mi smo prvi u ulici. Mnogo je dobro, jer znaš šta sam shvatio? Da, kad si dete, sve gledaš kao po ulici. Kao, mi smo iz ove ulice, vi ste iz one ulice. Mi smo ja sam najjači u ulici. Kao nikad, razumiješ, ne ograničavaš se. Mi smo imali Poljanče, ali da. Malo Poljanče, veliko Poljanče. A dobro, vi ste se znači malo širi. Vi ste ali isto, jeste, imali smo ulice, samo što kod nas su baš teške, žička, župska. Da, i onda si kao dajca kao malo. Kome pripadaš, ovo malom ili velikom? Da. Ja sam pripadao velikom, da šta, se zna. Poljanče to? Pa da. A šta znači to? Ja ne znam gde je malo Poljanče. Pa preko puta velikog. Ja znam, onda gde si igra basket, gde je malo. To je veliko. A gde je malo? Malo je kak je neška Bronx. Šta, zlatno, kod zlatnog Brenca? Onaj kružni tok. Pa to i nije, brat, to i nije Poljanče, to je... Pazi šta pričaš, nemoj da te čuju i su malog Poljanča. Šta će, oni su nebitni. Ne, bukvalno je tako bilo, kad smo bili mali, ratovali smo, veliko Poljanče, malo Poljanče. Ja sam bio 3 koraka bliži veliko. I tako ste se podelili. I dobro je. Regrutovali to veliko. I dobro, inače, ko zna da bih otišao. Da, da. Šalim se, dobri su i momci i devojke i su malog Poljanče, da znam ih. Ko, ja znam ja neko, znam sigurno. Pa ko je uopšte iz Peytona? Ne znam da li znaš. Kako? Sorry, Peyton. Pa da, to je Peyton. Nije to Peyton. Ne, kakvi... A Peyton je, ne, Bivolj. Ti si bio u Bivolju, bre. Aha, ne. Ti si družio u Bivolju, malte ne. Šta ne? Malte pa ne, da. Malte ne, da, ali... Ali to ne, ključno. Bivolje počinje od Šumadijske. A nije od Samo Milošević. Nemoj se da ti pričam celu kutu. Ja ako ti kažem kako se zove moje nasilje, vratno će da mi se smeješ i kao, izmislio si. Kako? Zove se novo nasilje. Pa što si izmislio, pa to je baš ne, pa, baš obično. Pa zato što svima kad kažem, oni kao, ma jeste, sad si izmislio. Kako se da, to kod kako inače ljudi kažu, mislim, normalno. Pa nema, to stvarno piše na kart. Ma dobro, kako piše u karti. Ja kad pričam kao, znate gdje, na ovo nasilje, vjerojatno 90% ne zna. Neće znati. Osim i 10 što žive u novom nasilju. Ali, što ja moram da znam gdje se nalaze nacije, Peyton, Bagdala, 1, 2, 3, da, Bagdala 1, 2, 300 zajebano. A ne mogu da znaju novo naselje i pritom zovu nas da smo Bivolje i igrate košarku na velikom Poljančetu. Dosta si igralo. Pa jeste. Pa da, mnogo ljudi. Jel baš vam, jel ti smetao kad te zovu da si iz Bivolja? Pa ne smeta mi, naravno, nego znam da nisam kao, znam da sam u ulici gde nije Bivolje, me. Onda samo želim da kažem ljudima istinu, nisam iz Bivolja. Istina, istina. Bivolje od Šumadijske pa na dole tamo. Pa Šumadijska, koja je Šumadijska? Nije Barlovo, kako se zove. Kurilova? Kurilova, Barlovo. Aha, ti sad pričaš na, pa, po drugoj liniji, po Y nosi, ja mislim na X više, ovo su kao ovamo Karasini. Aha, mislim, i ovamo je... pa ne, ja sam išao na ovamo, dobro, dobro, ali ovamo je od Save Miloševića. E, Savo Milošević je paralelno od Šumadijske. Savo Milošević je centar periferije. Bivolje. Da, jasno, to je sve. Mislim, tako ja gledam, možda i nije, ali tu ti je blizu dobro. I Ivanko Radičević. Mislim, ove priče mi služe više da ljudi koji slušaju Nisu iz Kruševca možda nekako, ako godinama slušaju podcast, isto imaju isti stav prema Bivolju kao Kruševinje što imaju. Znači, što mi je cijel? Bilo je tako, znači. Kako? Pa taj stav prema Bivolju. Ne, samo da razumiješ šta je Bivolje, šta je Kruševac, šta je Bivolje, šta je, razumiješ? Zemam se da shvate da je mi Bivolje mimka. Nije mi, ali kao, Bivolje, ha, razumeš. Da, iako da. Ja imam jako dobre drugare što žive u Bivolju, ali to je tako. Ceo, bukvalno ceo, tako bilo. Ja bih volio, znaš šta mi je isto ideja, kao, ne znam da li je to pametno. Sad pričamo, ne pričamo o vrtiću, ali dobro. Više kao, da kao, pozovem ljude koji su iz različitih gradova i onda njih da ispitujemo za tako njihovo naselje. Jer zapravo mnogo zanimljivo naselja i imena naselja ima po ali da budu u manji gradu. Da. Ne, sad Beograd da pitaš kako bi... I Beograd zabranjen ovdje, šalim se. Beograd, on na primjer, Zvoždovca nije išao nigde. On ne zna na Novom Beogradu šta se dešava. Razumeš? Shvatam zašto sad. da, kao sam morao da ćemo dobiti. Ne, ono, Vranje, Leskovac, Jagodina, Ćuprija, pa, Paraćin, ovamo... Ne, Čačka. Užice, ajde, može Užice. Ne, moji Čačka su mi koleginice. Jel da? Nego dobro. Da, pa ne, dobro ti je ta ideja. Meni se sviđa, samo što mislim da opet možda Kruševac ima najbolja i najoriginalnija imena. A kako su došle ta imena?
A ima kao za bivolje, sad bivolje, pa kao, znaš, tu sad izmišljaš. To sam čuo. Moraju, znaš šta, kad moraš da smisliš neku priču. Jer ako ti je samo kao Bagdala, to ti je pogled Boži. Da, razumeš? Na turskom. Na turskom. I sad ti bi rekao, a Turci, ne bre, to je elitno nasilje. Kao, na primjer, Senjak. Zato što Senjak. Ti živiš. Mislim, nije, ali jeste. Vidio si kuće na Bagdali. Tako on izgledio kuće u bivolju, tako on izgledio. Žao mi je, ono, istina. Sve vam se. Ali, da, da ne... ja, to ti kažem, to što to bivolje ispod. Da. Upravo si. No, dobro, se vratimo na ovo. Počeš se pričaš muzičko, fizičko. Ja ne znam da će se pričamo to. Za, ne, izgleda da nećemo ovo. Ali nema veze, neka dođite. Da. Iako dolaze ljudi, ja mogu kao ljudi da dođu, na primjer, ja sad da dođem da vidim kakav je tvoj vrtić. Iako nemam gde, mislim, ja imam, ali na primjer, pa neko ne. Pa morat ćemo da te pitamo zašto si došao ovde. Ako hoćeš u obilu. Ako neko, kao, mislim, na primjer, vidiš nekog da, kao... Bio bi malo kriper da dođeš. Neko gleda ovako preko ograde, kao u vrtić. Ej, imamo jednog kripera, kao stalno dolazi. Imamo bazen. To je stvarno, tu smo u plus. Znači, samo je... Ne znam koliko vrtića imate tu privilegiju, ali umjesto sportića, tokom leta imamo školu plivanja. Što je stvarno super. Jer... Da, definitivno je tvoj vrtić neki bogataški vrtić. Ekstra, kako si rekao. A, je, ekstra. Zovem ga ekstra, neću da kao vezujem nikakve... Ali nije bogataški. On cene isto... Šta nose deca u vrtiću? Kako se oblače deca u vrtiću? Šta nosi? Pa no, normalno, pa šta? Mislim, pa šta je normalno? Dete. Pa kaže normalno ono, pa, ono što si ti nosio kao mali. Po normalno, ja se ne sećam šta se nosi. Ja sam pa za rođena ja... nosio delo ljubičosti. A dobro, dečaci, košuljice, farmerice. Košuljice i farmerice? Košuljice, farmerice, to smo ovdje mi. Trenerku, kako si igraš? Ne, to ti pričam za rođena. Ne. Kad ide, dobro, za rođena, okej, okay, ali... A pitao si pričaš za rođena, rekao si za rođena. Ne, ja sam rekao za tamo samo da ne sećam. Generalno, gledamo da budu, bolje im da budu u trenerkama, da bi bili fleksibilni za... Da. Jer, oni stano trče. Za sportić. I za muzička. stano trče. Mislim, mi gledamo čim bude lepše vreme, mi odmah idemo u dvorište. I bolje ti je, komatnije ti je trenerka. Najlepše da te puste u dvorište. Zašto, brate, decu i nas i us... I ne znam u vrtiću, ne mogu se setim, a sećam, brate, da u osnovnoj školi najsrećniji si kad odete da napolje da igrate futbol ili nešto. A nešto, što ne puštaju više ljudi? Znači, jednom ono u dva meseca ti zvedu da igraš futbol u Porti. I kao, eto, a tu najsrećnija su deca kad idu tamo. Zato što ne mogu da stignu, jer je 45 minuta čas. Mogu, to pričaš, to ti više, osnovna škola. Ja sam vam ispričao, da. Pa to, mene to ne interesuje. Ja sam vrtić. A koliko deca imaju? Jel imaju te kao podeljeno? Okej, imate časove. Kako izgleda jedan običan dan vrtića? Pa nemamo časove. Vratimo u prošlost. Ajde, vratit ću to u prošlost. Nemamo časove. Mislim, faktički mi to čuvamo decu od tog vremena do tog vremena. A ide nam tako što imamo neki redosled. Ajde, taj, kad se primaju deca u vrtić, kad stižu, pa onda imamo doručak, posle doručka gledamo da hvatamo tu neku, da radimo tu neku aktivnost, s tim što gledamo, mi sad, ja teo sam da ti u jednom trenutku kažem kako je u stvari moj posao i edukacija samog sebe, iako si vaspitač, jer kao učiš od deteta. I ovo sad više, sad mi učimo decu, nego i vaspitači, ne samo i vaspitači, i učitelji moraju da uče od dece. Da, čitao sam tu knjizi, ja ne nekoj za roditelji. Verovatno. Kako? Montessori se zove. Ne znam, nije. Da, i onda učiš, ajde, zajedno radimo. Da. I te aktivnosti zajedno radiš. I gledaš da što više da izučeš iz deteta, koliko dete može samo da smisli, mislim, njegovu tu kreativnu maštu ili te njegove neke ideje i slično tome da predstavi nama ili svojim drugarima, onda to radimo. Meni su bile interesantne kad smo radili, mislim, bilo i, radili smo jednu aktivnost kao životinje, onda smo išli do zoološkog vrta, pa smo išli do akvarijuma tamo na Dedinjama. Dedinju. Dedinju. Dedinjama. Dedine je druga. Dedinu krušu sam. I zabivo. To je još gore. Na Dedinjama. Nebitno. Pa ne znam, onda gledamo što više. Pa smo onda posle, ne znam, radili smo pozorište, to jest umjetnički takav edukativni pravac, pa smo išli u pozorište, pa mislim, to je deci sve super interesantno. Imamo u planu još neke stvari tako da radimo. I sve što, bitno je da ti ne bude statično. Mislim, kod deci ne može da bude statično. Pa ne može. Oni su uvijek dinamični. I zato je mnogo dobro, rekao si malo pre kako smo mi srećni kad izađeš napolje i igraš fudbal. Srećni su zato što mogu da trče, oni su puni energije i treba im
da prostor. Da se istroše, da. I mi, hvala Bogu, imamo da izvedemo decu, počev od tog košarkaškog terena, polukošarkaškog terena, pa onda, ajde, bazen tu ne puštamo da trče, osim leta kad imaju trenere. Ali puštite skaču bazen? Ne. Nije prazan? Pa samo kad je prazan. To samo kako nas ne sluša. Šalim se, naravno. I imamo taj pozadi dvorišta, pozadi vrtića, dva dela dvorišta. I koliko to sve hektari? Ovo, ne znam. Kvadrat. Ili kvadrat? Ne znam. Pa, ne znam koliko ima. Možda. Ne znam, mogu... Ne znam. Pet, šest, ne. Koliko je 100 ari? 100 ari, pa valjda je to hektar. Ari je 100 metra kvadrat. 100 metra kvadrat, dakle. Da, ali je hektar 1000, valjda. Da, ne, hektar je mnogo. Nije 1000, manje. Ili 10 ari, ne. Ne, 100 ari ti je. 100 ari. A 7 kamenova. 3 bunara. 7 bunara i da, nećemo o tome da pričamo i večerano se ne razumemo. Tako da... Mnogo znači kad deca imaju tu... Da se mnogo nam je bitno kad je lepo vreme i da nije zagađen vazduh. To jeste problem. Da. Jer ja mislim da ne smiješ da izgledaš napolje kad je zagađen vazduh. Dakle. To sam prilično siguran da ne smije. I mislim da isto lažu na onim aplikacijama. Jer kao nemoguće da... Da je konstantno zagađen. Ne. Nemoguće da je onoliko često dobar vazduh. Jer ja kad vidim onog čikicu, kako kao, vazduh, šta kaže, kako biš ima ono, ne znam, zagađen, štetan za, ne znam, ja, i kao, dobar, nije dobar, nego kao, dovoljan dva, nešto u tom fazonu je kao, a onaj žut, onaj čučuljak. Pa ne. Intervju, ili? Ne, bre, imaš onu aplikaciju, znaš da imaš billboard, ne znam, u centru koji pokazuje zagađenu svazbu, nije bitna aplikacija neka i sad imaš čovječuljka. Znam da ima aplikacija, samo gledam preko interneta. Ali imaš čovječuljka koji je crven, zelen, žut, razumiješ? Dobro, kod mene je drugačije, od 0 do 50, od 50 do 100, od 100 do 150 i tako i kreće ti te... Eto, ti kažem, i onda kao ima vazduh je zadovoljavajući, to je, a ona i bacica žut, a on žut, kako, vidiš da mu nije dobro. Ili za koja zadovoljavaju za Kineze. Sad sam teo da kažem, možda je baš zbog Kineza. Ima dosta Kineza. A teo si, rekao si da... Imaju ovi crveni koji su Indijanci. Da, kozu. A za koji su zeleni, majko? To smo mi. Nego, znaš šta se da kažem, kao, kaže deci, znaš, vežbaju. Šta reći kad ti dete kaže neku ideju, ona je baš glupa? Kako? Baš kao glupa ideja. Kaže ti dete nešto, ali baš nije ni inovativno, ni kreativno, nego sam glupo. Ono da mi nešto kaže kao bilo... Pa ne, nego kao ajde da uradimo to, a ti sve znam, to je glupo. Ne mislim, ne kažeš mu, ali kao pomisliš o sebi. Ne, super što je bilo što kaže. Stvarno je bitno samo da mnogo nam je, mi gledamo da svaka deca se uključe i da svako dete priča i da iskaže ono što želi i da predloži. Znači, vi ste stvarno... A ima i deca koje ćute, na primjer, i to gledamo da... Ali ih tarate da pričaju? A što ako hoće ćute, ne ćute? Pa nije, ali ne valja to. Onda je to povučenost i onda se zatvara u sebe i nije. Doduše, nemamo baš takav konkretan primer, ali gledamo stvarno da nam učestvuju sva deca. Da. Stvarno, i stvarno su, ne znam, baš ima dosta tih, gledamo da budu složni i šta god da rade, da rade da zajedno. Da. I da od samog tog nekog detinjstva stvaraju to neko prijateljstvo. Iako je vjerojatno za njih prevelika ta reč, sad prijateljstvo. Šta ćeš no, ti? Oni su drugarstvo. Prijateljstvo je postaje kad ću pa možda čak da, i na fakultetu. Pa da, ali neko može se desiti da ostane ceo život. Ubrniš? Možda žive kuća do kuće. A dobro, da, ali kao prvo su drugari, pa drugari. Da, onda se zaljubi sa devojku, pa se posvađaju kod toga. Pa shvate da to nije toliko bitno, bitno je drugarstvo njihovo, pa onda kažu, okej. Ili obrnuto kod devojčice i tako. Da. Jel su kao odvojeni dvojčici i dečaci u tim zajedničkim igrama ili gledate da ih kao ono... Pa sve zavisi. Ako kažeš baš konkretno igre, pa sve zavisi kako se namaste. I igraju nam se i dečaci sa dečacima i dvojčice sa dvojčicama. Imamo i dečaci i dvojčice, naravno. Imamo i bukvalno mešanje. Mislim, najviše gledamo da... U stvari, tu i ne treba da se toliko mešamo. Ako žele sami, oni tako i treba. Ne treba se forsirati. Ne, na primjer, iako nemamo takav primjer, ali da je konstantno, onda gledamo, ajde da ih malo zbližimo. Ne treba da se prave grupacije, ne treba da se razdvajaju.
Najviše se ti već u osnovnoj školi verovatno se on, mislim, ja se toga sećam, grupiše, deca se grupišu i znaš i sam i te kako se prave grupice. Sad ova grupica jakih, ova grupica slabih, ova grupica lepih, ova grupica štrebera i mislim... Nema ružni. Tu sam ja bio. Zato ga... Šalim se, bre, nisam. Sad sam možda... Sad si kao... nego sve to gledaš, mislim, ti si uvek iznad njih i vidiš ceo taj prostor i vidiš šta oni tačno rade i kako rade i koliko se igraju sa drugima. I ne računam, zato ti kažem, igra, ne računam aktivnosti radimo svi zajedno. I obično, ajde, kad smo bili prošle godine, nismo toliko forsirali da budu dečak devojčica. Od ove godine kao starija grupa se zna dečak devojčica u parove, dečak devojčica. Ako sede za stolom, četiri mesta ima, ide ono devojčica preko puta devojčice i sa druge strane dečak preko puta dečaka. I ide tako, dva dečaka, dva devojčice za stolom. Tokom ručka, tokom doručka, užine, sede dečak devojčica, dečak devojčica. I učimo tu neku, zato što se to raditi u predškolskom. A sigurno u osnovnoj školi učiteljice uvek stavljaju dečak devojčica. Ozbiljno, to je teorija. Ne možeš staviti s drugarom, nego moraš devojčicu. Pa ja mislim... Terali su i nas, brate, u nekom trenutku da idemo, ono, kad idemo u red, po dvoje, znaš, ono, da idemo dečak devojčice. I obično dečak devojčice. I držimo se za ruke. A to je osnovna škola? Da, da, da. Početak osnovne škole. Meni je osnovni vrtić manje više, ista stvar. U kako si bio zaljubljen u vrtiću? U vrtiću? Da, znaš da mora se zaljubiš u vrtiću. I svi se zaljubili jedno isto devojčicu. Ili dečaka, ne znam. Nije, pa ja sam bio, kažem ti, ja sam bio onaj što jedno čekao da idem kući. Ja sam jedno čekao da idem kući, ali kad sam već tu, šta radim po cijel dan? Pa ne, sećam se u vrtiću. Sećam se da sam ja... Sećam se devojčice, ja je ne znam ime, i ona je jedna od retkih koja nije otišla sa nama posle u isto odeljenje, pošto obično iz, tako je, ako si sećaš, radio, doduše ti si... Ja nisam išao, ja sam ti vrlo jedna neobična životinja. Zato što sam išao u vrtić koji mi apsolutno nije blizu kuće, onda sam posle išao u školu koja mi kao nije isto blizu kuće i onda... Da bih baš... Mi smo Jovan Popović išli posle. Pa da, da, da. I onda kako je to, na primjer, gde sam bio posle Pače, ja sam iz Pače tamo otišao u odeljenje i dosta nas išao zajedno. Da. Baš smo se držali samo. I to ti ista priča i ova. Samo doduše ovde u Beogradu ima mnogo više škola i imaju dece kao što si i ti. Dalje su od vrtića, imaš vrtić u ulici, a ja idem na drugi kraj. Ali je u Beogradu isto ima ono prvi vrtić, drugi vrtić. Pa kao što ima gimnazija, prva, peta, šesta. A, pa ne znam. Kako zove to? U stvari, dobro, ne moram kažiš. Ali mogu, možem, Kraljevstvo Narnije. Kako? Kraljevstvo Narnije. Zamisli da ima da se zove... Mislim, znaš, sigurno si ili čito ili... Da, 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 čito sam. Nisam čito, gledao sam film. Pa gledao sam, pa da sam pretpostavio sam da si gledao Narnija, meni je to bilo odmah. Ozbiljno. Meni je Harry Potter, brate. Ja da ima vrtića što se zove Hogwarts, ja bi odmah išao njega sad. Dobra ideja. Hogwarts. Možda se primjerimo kraljevstvo Hogwarts. Ali možda, ne znam, možda je tuži ovaj Rowling. A, kako? Pa ne znam, možda je tuže ovi iz Warner Brothers. A, mislim, uga autorski prav... Pa kako smo mi uzeli, znam, mislim... Ne znam, to uopšte postoji kao autorska prava za vrtiće, kao ako uzmeš ime. I ko bi gledao Srbiju. Neko te tuži kao, deci vrtić, da kao, tužite, mi ćemo morati, sad moramo od njih da uzimamo pare da platimo u očetak. Mi je da stvarno oni gledaju vrtiće, kako se zovu, u Srbiji nekoj. Pa ne znam, brate, zatvorili su ono Dolče i kafanu, valjda. Pa, ne znam. Ali, ne znam kako to funkcioniše, mi smo u Kruševcu, koliko smo imali vrtića, 3-4. Pa nije, svaka škola. Jesam ja, ili ja toliko znam. Ima Neven, ima onaj kod Buvljaka, ima u Radojk Zajić. Dobro, to je kod Vuka. Kod Vuka, pa kod svake škole obično imaš jedan vrtić. Ali dobro, Neven je bio najpoznatiji. Dobro, ne znam da li ima u Mudrakovcu, na primjer, vrtiću, to nisam sigurno. Pa možda sad, možda sad kao. Možda ih samo pustio onda na Livadu gde je aerodrom bio. A sad je tu tržni centar, tu mora... Tu mora da im otvore vrtić sad, sigurno. Pa nije samo tu tržni vrtić, koliko ja znam, sad se tu pravi i kao posebno naselje. Pa da, da, da. To će bude elitno naselje. Nego dobro. Ne, ne interesuje. Znaš šta se tebe pita? Evo ti pitalica, na primjer, koji su mene pitali u vrtiću. Šta bi ti odgovorio? Kaže, šta je to što može da uđe svuda i kad je sve, kad su otvoreni prozori, vrata i ne znam, to nešto može svuda da uđe i svuda se nalazi kod nas. Vaspitač.
Znajte, deca. Da, šta, kad su zatvoreni na... Kao šta je, može da uprođe svuda, znači kroz zatvoren... Mislim, nekad svu, kao... Su, pa vazduh? Jeste. Da. Šta se sad sam dobio sad? dobio si... Šta se dobija kad uradiš nešto dobro? Jel se to dobio? A uvijek nagrađujemo. E da, to mnogo je bitno da hvališ nagradiš dete. Da, da, da hvali. Ne mora sad ti njemu da daješ što to da sam isto čitao u jednoj knjizi. Nego da ga hvališ. I... Iako to možda u početku nema kao nekog dejstva, veruj mi da detetu to mnogo znači. Znači imamo kao nemirno decu i kad nemirnom detetu kažeš bravo, dobro si uradio, da. Samo i onda dobije ono kao ojačanje, kao idem, sad ću još više da sređem, kao, možda ima ono kao, naravno, ajmo se sređivanje. I onda ti sredi posle, možda nađeš, znaš, ti nije, znaju gde se šta nalazi. Kao, ajde sređivanje dnevne sobe i sad, naravno, imaš dece koje sređuju, imaš dece koje moraš da teraš da sređuju, imaš dece koje, gledaj, kao meni se piški i mogu ti dojice, samo i onda kaki, samo da bi duže stao. Ne, samo stoji tamo uvec, šalim se. Nije, i onda kao, gledaš kao da svi sređuju, ne, ovaj sad jedan sam sređuje dok da, ne ostali nešto pričaju. I mnogo je bitno to, eto kao bravo, dao sam ga primjer kao sređivanje, ali neka bude kao, i onda ono kao, da, evo, kao Stefan, sad on je važan. Da, evo ja sam sredio. Sređujem, evo Stefan, vidi, vraćam knjigu. Ti mu se onda kaže, napravo, nemoj subutavaš. Znači, okej, okay, sredio si. Ali, ne, to u sebi pomislim. da, naravno. Ja kao, bravo. I onda, mislim, neke stvari stvarno su i lako je raditi s decom i teško. Da. Samo treba da nađeš te neki... U stvari, sad kad kažem, kao spustiš se na njihov nivo. Na... Ali ne u smislu loše, nego kao zamisle si ti dete. Pa, ja generalno tako i funkcionišem sa decom. Mislim, oni mene gledaju kao jednog tamo... Drugara. Da, animatora drugara. Malo, kao baš ono većeg, krupnog. Ali inače, imam baš dubog glas, da. Pritom ja treba dete, da, ja treba da nadglasam njih i onda ja to i onima to možda čak nekad i smešno kada ja to uradim, ali moraš nekada ih moraš da istišati, zato što nije oni kao da su sad nemirni pa ja moram ej da vičem kao njih, ej to ne, nego zato što ovo je priča sa ovim i to ide glas i ti moraš da sve to da istišati, moraju da se uče, i oni kao sad ja verujem da se čujem van vrtića, mislim, ono kao, iako su zatvoreni prozori. Ali jednostavno je tako, mislim, moraš da istišaš nekako. Jel im kažeš, meni to roditelji pričali, meni sestri kad se deram, jedino se vi čujete u celoj ulici. Od roditelja? Pa ne, nego oni nama kažu deci, kao, jel ti to kažeš deci, kao, jedino samo se vi čujete, ovi iz drugog vrtića vidiš da se ne čuju ništa. A nije, mogu bi to da počnem da koristim. Nije, nešto radim, šta imamo tu neku... koristimo kad nam ove mlađe grupe spavaju. I onda u tom periodu kao, ej, tiše, nemojte tako da pričate glasno zato što deca gore spavaju. Prosto nam je na spratu. Pardon. Kao, u smislu, kao, tiše, nemoj da pričate tako. Ili pogotovo kad treba da izađemo napolje, oni sad njima patike... Preizuvaju su patofne. Stoje baš u hodniku. I stvarno se čuje sve. I onda to ono kao, ni da se bubica ne čuje iz od njih. I onda sad, na primjer, uzmiš i kao, ajde da imitiramo nešto. I onda kao, na prstima. Aha, jeste, od svega mora napraviš igru. Pa da, i oni stvarno, samo mašta. Da. I stvarno je bitno uraditi to, zato što, veruj mi, pogotovo, mislim, stvarno nas vole. Ko, i deca? Da, i moje koleginice, i mene, i jako sam se plašio da neće da me se plaše, jer sam krupan, nemam više kosu, znaš, ne znam si primetio. Nije, evo, gravitacija. I kao imam bradu, muško sam, međutim, oni, ono, ajde, polako, ja sam... Da te više vole nego ove koleginice, priznaj. Da. Šalim se, neka to... Neka to deca odluče. Neka to deca kaže. Deco, ako gledate ovaj video... Ali uopće kad nešto... U komentarima napišite... Navijenje idu, Stefan. Ali kao igrate kolektiv, ono, košarku, ti si jedini muškarac i ono, najjači si, onda kao sve gure. Si vidio kao nešto dar bananu, onaj devojci u kolicima, si vidio? Ne, o Bože. Ili Vučić, na primjer, kad igra ono basket. Pa to da sam primetio. Zvučajno sam bacio pogled na taj. Nego, kažem ti, samo treba da, eto,
na taj način da im priđeš. I znači mnogo je bitno to, taj pristup deci. Da, da, inače gledaju me kao jednog ogromnog medu. Jel ih lažeš nešto? Meni je palo pamet kako ja sad svoju ćerku mogu da lažem da sam ja čarobnjak, na primjer. Ili, da, znaš, od malena, da, i kao ona će mi sjediti čarobnjak. Da. Ali razočaranje će biti pravili kako... Pa, kako znaš, imaš, mora da smisliš da je onda mora to ispuniš. Možda mora da postane čarobnjak. Ne, ima, pa nije, ono, ne znam. Ne, to, mislim, to su pitanje i pitanja. Hiljadu i pitanja, ono, hiljadu i jedno pitanje u toku, tipa, sad vremena. Biti neka škakljiva pitanja. Ili više pitanja? Ne, pitanja? Ne, nisu, nisu. Mislim, hvala, no, dobro, Bogu, pa još nisu upoznata sa tim. Dobre. Možda preškolci. A neka glupa pitanja? Šta je neko pitanje, ne znam, smiješ da kažeš, mada deca ovo ne gleda. Šta je neko pitanje, šta je najzanimljivije pitanje? Ne mora da bude glupo, ajde. Nema glupih pitanja, kažu kao. Pa da, ne, nikad nisu to glupo. Ovo je bitno da te pitaju. Da. Pa ne znam sad baš tačno. Jel te pitaju, na primjer, ili ti se kaki? Mene? Da, ko random pitaju. Ne, ali dosta dece misli da ja živim u vrtiću. Da, i da mi živimo u vrtiću i da... Kao, čitao sam ja, to jest od Sare, najstarija sestra mi je poslala jedan citat, kaže, ne znam kako tačno ide, nešto kao dete, kaže vaspitaču, vidiš, moj tata i moja mama imaju kola zato što idu na posao, a kad ti ideš na posao kad se samo igraš sa decom? Sve ono ima dosta dece, pogotovo ovih mlađih, mislim, manje ovi preškolci, naravno, svi znaju da mi imamo kuće, privatan život posle vrtića. I imamo, znaš kao šok je kad ih sretneš van vrtića, to je šok je detetu, da, kao, šta ćeš ti ovdje? Nisi u vrtiću? Da. Odmah zove drugara, šta sam video, pišem mu, kucam mu poruku, to sad tako ide. Pa, ali kucam ono ćeš biš kao reći, i razumijem se. Da, kao na deca kad mumlim, da li? Ej, ne, tu moram da se pohvalim, moja generacija je stvarno... Nisu mutavci. Ne, znaju da pišu i znaju da čitaju. Ne znam, mislim da pišu, znaš ono, više su kao hieroglifska slova, ali... Neka komunikacija tu postoji. A da čitaju, stvarno, nije ono tečno, ali ide ono slovo po slovo, neko može malo tečnije, neko ređe, ali... Je li ima neko da zna da čita latinicu? Ili se odmah sad uči latinica, to ne znam kako ide. Ne, radimo ćirilicu, sve mora, mislim mora. To je prvo. Nije mora, mislim ćirilica, mi smo u Srbiji, ti naše pismo ćirilica, nije latinica, tako da... Još uvek. Kako? Još uvek. Pa još uvek, da. Šan zemam se, mislim jeste, da. Pa dobro. Mora ćirilica i deca ne kuće ćirilicom. Ja, na primjer, evo, lično više volim latinicu, brže pišem. Ja pišem ćirilicom. Ali ćirilicom pišem deci. Da, bilo šta god da treba. Ko piše brže, ti ili deca? Deca. E, a šta se stavio? Je li se u kaki neko u vrtiću? Pa dešava se. A da nije, da je dete, mislim. Pa, nisam rekao. Šta se dešava? Šta se dešava? Ja sećam jedne scene kad se, devojčica jedna, kad sam ja bio u vrtiću, kakila, kao. Nekako ti to ostane u sećanju. Naprimjer, sećam se toga... Kao, da, dete tu da ostane. Pa, mislim, dete tu verovatno... Pa se zavisi kad se... Ako se ukakila kao preškolka, verovatno se seća. Ako se ukakila kao jasice, naravno se ne seća. Pa dobro, to je dete. Kake u prelene, u jasice. Dešava se da se ukaki. Naravno, da li sticajem okolnosti da, naprimjer, nije stiglo ili misli da... Ili iz sramote. Ne, pa ima. Ima stvarno toga i to, ja i znam i ovako generalno ljude koji imaju problem sa WC šoljama, tuđim WC šoljama. Da, ja znam, isto to mi nije jasno. Ajde čučavac, ali čak je čučavac zdravije, ili imate čučavce ili WC šolje? Ne, tamo pa. Brate, to je stvarno fancy vrtić, šta da upadne, pa to je rupa, ne čuvate i mačiće nego WC šolje. Ona ne može da upadne kroz ovoliku rupu. Kako da upadne? Šire rupa do WC šolje. Pa da, ona može... Ne, WC šolje imamo, naravno. Generalno gledamo da ih ti odmah posle jasica učimo da sednu na WC šolju i da oni su u jasicama na nošama, starija jasena, ove mađe. A kada, šta je to, od koliko do koliko jasica? Tačno, baš da ti kažem, ne znam, znam da možeš mlađu jasenu grupu sa oko godinu dana, znači možeš 11 meseci, godinu, znači to je prva grupa u koju da ti ide kad krenu vrtić, da kažemo nulta, ajde, to je ono početno. Pa onda imaš tu stariju jasenu, pa iz starije prelaziš u mlađu vrtićku, pa iz mlađe u srednju, srednje i starije, i starije u predškolsko. I ti u stvari faktički imaš jedno 20 godina školovanja u svom životu, ako gledaš stepene. Šalim se, vrtić se ne računa.
Pa jeste, treba. Ali ako gledaš. Pa vrate sad kad imate te časove, možda i treba se zato što i ja sam se isto aktivnosti. To je isto neki način... Znaš kao, šta je problem? Šta treba da se zna? Mi sa decom, ajde preškolci malo, stvarno drugačije. Mislim, ipak je to pred školu i već da. Radiš nešto što će oni da rade u školi. Zato se zna, preškolsko. Tako je. Ali... Kako nisi znao? Nije mi sad kao treba da učiš sa njima i da bubaš sa njima i da sad kao... Ma da, istoriju da uči radi, radi domaći zadatak i donese i tamo da radi sa mamom, tatom i vrati se sa potpisom da vidim da, da si radio. Ne, nego bukvalno ako dete želi, želi. Da. Meni je mnogo bilo interesantno, sad smo opet prolazimo s teme na temu, ali držimo se vrtića. Da, da, to je bitno. Izađemo na ulicu. Može za kola. Ne, to baš su nam zatvoreno sve. E, dobro. Da se zna. Baš sam, mislim, obezbeđeni smo što se tiče toga. Šta sam treba da kažem? Kad je bilo ovo sad svetsko prvenstvo, i naravno, ne samo dečaci, nego i devojčice su skupljale sečice. Ali šta je, na primjer, dobro bi bilo za kod njih? Znali su na pamet svaku državu. I zastavu. I mi imamo jednu ogromnu kartu sveta, gde na ogromnoj toj karti sveta na ivicama imamo zastave država. Ti ne znaš koliko deca znaju. Ja u njihovim godinama, kad sam bio u vrtiću, nisam znao kako se zove naša zemlja. A kamoli Kenija ili Južnoafrička republika ili... Drkongo, na primjer. Kako? Drkongo. Drkongo, ali stvarno. I deca nam donose kartice gde imaš zastavu i ispod piše ime zastave. I sad igrali smo, pošto smo jednom prilikom radili taj projekat, kao kontinente, sve to, i znali su... Imati geografiju, znači? Pa nije imao geografiju, nego jednostavno tako se desilo. To je bila, ajde da kažemo, provokacija, to je, kažemo, svetsko prvenstvo i te sličice, da oni toliko zavole. I onda ste videli prilike kao uaje pričamo. Pa što da ne, da, i, ali to je bilo stvarno, pa, cijela grupa. Da. I stvarno su dobri bili u tome. I ja sam svakom roditelju pričao, mi ne želimo da učimo sa njima i da sad oni treba da znaju na pamet. Nego kroz priču oni pamte. Pa ko zapamtio, ko nije. A ko nije, svaka ko zapamtio petica, ko nije. Ja bih ga na testu, neće prođe dobro sa sad. Pa ne, ajde samo stvarno se seti naših generacija. Koliko lože znaju geografiju? Da li si znao da nabrojiš 7 kontinenta i da li si znao gde se nalaze države na kontinentu? Ja sam znao i državnjak šta je. Znao sam i da čitam latinicu i ćirilicu, čitao sam svoj deci, znao sam... Evo vidiš, ja nisam znao zato sam podašao. Sve, ali nisam znao... Znao sam da osvajači teče vino crveno, venama mojim. U vrtiću? Da, pa to je... Ma daj pre. Šta? Ma kako? Sećam se da sam pevao tu pesmu. U vrtiću? Pa da je tada je bilo, šta? Dobro. Šta? Kod nas idu malo drugačije. Kod nas je Zdravko Čolić. Pa dobro, kod nas je Nući. A nije? Šta slušaju deca? Nućija. Šta je to? Nije. Nije. Pa slušaju generalno šta mogu da nađu na YouTube. Verovatno. Ali dosta isto imaju kroz crtače i te pesmice. Inače, a da kažemo te ozbiljnije. Zdravko Čolića mnogo vole. Baš pevaju pesme Zdravko Čolića. To im je interesantno. Mislim što je super. Pa, ja volim Zdravka Čolića. To si, bio sam jednom na koncertu u Kruševcu. O, kad je bilo na otvoreno. Da, prije toga smo bili kod Kobi, ako si bio. Ne znam, nisam bio tad. Ne. Bilo je baš dobro. Ja i Luka, da smo igrali na, kako se zove? Koji Luka? Iz Mugljenja. I igrali smo to na geografiji. Imali smo atlas i imali dole ono čašku i onda kao zadaš, ili imaš, u stvari, zastavu, ne, ili kažeš zemlju, a da, kako biš se bilo? Da li kao Bojno. Zastavu, pa da je nađeš na mapi, da je? Aha, pa tako, a dobro, pa ovo ili to, je, ne, te, to je već baš malo teže. U stvari, i verovatno dobro, da, ćeš da su, im, ono, da su kao zastave, kao boje pa zastave. Pa može praviš s kojeg kontinenta, šta? Oni bi pogađali, veruj mi. A, ne znam, igrali smo kao zanimljivu geografiju. Da, ali sa selima ili bez sela? Sećaš se? Da, ja sam kao, zato što mnogo sela možeš da izmisliš i onda ona stvarno postoje. Jer ja se sećam kad smo igrali ono, zanimljivu geografiju sa selima, brate, kao samo lupi nešto. Sigurno će pokazati. Kao ima selo to. Prasko. Donje Brijanje. Da bre, Sisojevac. Kako se zove, bre... kad kreneš prema jezeru, pičku. Aha.
Jaj, vrati, nemoj sveti. Ajde, nemoj se sveti. Mrmoš, mrmoš ima, a ima i na vome. Kako biš? Kako biš? Na B. Nemoj sveti. Napišite u komentaru. Kako se zove selo kad kreneš iz Gružica prema Jastrupcu? Ono selo ispred Jastrupca. Da bome, da bome. Posle, da bome. E, da. Ide, kako se zove prije ono selo? Sad stvarno. Zlatare? Ne? Ne, jeste. Ne, čekaj, pričaš za jezero? Ne, ne, pričam za Jastrebac. Za Jastrebac? Zlatare. Ne, bre, nikako Zlatare, Slatina, ne, Slatina. Nije ni Slatina, što jeste, pričaš? Jeste, tu mi je u drugaricom iz... Krećeš, znači ideš, ide Trmčare, pa ide, ne znam, ovamo posle. Ma, ovamo je desno, nije Zdravinje, je ovamo. Onda ovamo desno je ono, Bukovica i to, ti ideš ovamo. Gde ti ideš, s kojim stranom? No, brate, kako si, Lomnica jebote. A Lomnica, ovamo da je Argjava kao? Da, Lomnica, kako smo sad kao Vučić ono kad napravila selo. Lomnica. Znao bi Vučić da sam njega podavljala u emisiju. Tim putem sam inače vozio prvi put. Ja sam u Bivolji i razljepo sam amortizer na Asconi. To sam sad prvi put u petu brzinu. To mi je tako kao instruktor. E, a kaži mi, teo sam da te pitam, još ovo, da, ti si, nismo stigli baš puno o tome pričom, ali ti si čovjek koji zna najviše ljudi u Krušicu. Jel tu postoji neka veza kao između, ti voliš da kao s ljudima, s decom, kao, kako ti zapamtiš kako, kad nekog upoznaš? Jel imaš neku tehniku u smislu, zapamtiš neku da ima ono manu fizičku? Pa kao po tome da... Da, ja kada se upoznam s nekim, ja mu zaboravim obično ime. Ili kako si mene zapamtio? Milje. Pa, to ti kaže, možda kao neka fizička mana ili nešto. Nije, pa ne znaš kako, prvo Kruševac je generalno mali grad i onda svi se znamo, ali nije. Ima dosta do toga kao, prvo ta, kroz tu gimnaziju smo se najviše... A dobro, ali ti znaš ljudi koji ne idu u gimnaziju ili ne? Ili si ti specijalizovao gimnaziju? Pa, ne, specijalizovao sam u gimnaziju i... Dobro, to znam. Subspecijalizacija kao... Sve do 99. generacije. Subspecijalizacija TŠC kao, pošto ti ima više škola. Ne, ne, to ne idem. Medicinska. A, dobro, pa dobro, to je tu blizu. Nisi dostigao da TŠC. Ne, idem tamo. Ne smeti. Šalim se. Nije, ne, generalno najviše dijena se spavalo, majstva jeste grizli. Mislim, vjerovatno je pomenut Grizli više puta. Ali znam, ja sam izlazio Grizli, ja ti kažem, kako ti znaš sad, kako zapamtiš? Ja upoznam nekog, što okej, ćao, javim se, kako da održavaš te odnose, zašto? Moram da ti odam jednu tajnu, nije da znam svima imena. I izvinjavam se tim ljudima. Dosta, više oni mene znaju nego što ja njih znam. Ti si prepoznatljiv figure. Pa, ajde da kažemo tako. Najviše mi je to Grizli, nisam otišao da studiram van Kruševca, a generacije su išle. A kako si upoznao? Što si upoznao s generacijom? Pa, zato što ste vi svi otišli, morao sam da s nekim, nisam teo da ostanem sam. Vi ste svi otišli. Pa imaš Voju. Pa i Voja je bio tada u Beorodu, seti se. To su te generacije, tačno 91. 92. 93. i sad kako se ide. Znaš ono kao, ja sam onaj, ne znam kako se zove lik u Lenjinu zvijezdu, ali Nenad Jezdić igra. Što stoji u kaj gimnaziji. Kako se zove lik? Ma nema pojma. Da, čovjek sa šešira, sa kapicom. Ne znam ima. Bukvalno sam na neki način, ajde da kažemo, bio on. Da. Samo nisam baš bio on. Nisam. Ali, znaš, dugu kosu sam imao. To je to. Zato si se preselio u Beograd kad ti je palo kosa. Kad mi je palo i onda kao ništa, nemam to više što radim. Ne znam koje milje. Nisi ti milijon, ima kosa. Imao sam to rekao, ne znam, stvarno, ja generalno sam društvena osoba i stvarno volim ljude i volim što više da nas bude i mnogo puta si bio u tim situacijama da nas bude što više i bile su te i kobijade i milijade i... Je bila se odijade neka? Nije. Pa bilo je nešto polovično, ajde. Kad? To bilo je nešto, sećam se kad si nekoliko puta si nas okupio kod kuće i prespavali smo kod tebe. Jel da? Pa da. Baš si bio pijan. Ujutro nas je starali tvoji roditelji kao, ali... Nije, naprotiv, dručkovali smo. Pa možda nekad, ne znam. I onda ti, znaš ono kao ja kroz svoju kuću, kad mi roditelji nisu tu... Kako roditelji tvoji to... Pa dozvoljavali su uvijek. Mislim, uvijek je bilo to kao...
Znaš, uvijek imaš neko kao, ne može toliko dece, ne možeš toliko ljudi, ja nemam. Mene su više, od malena mene su kao bolje da, tako da gledala moja majka, bolje tu da, ja bolje da bude tu, pa nek bude njih 100, nego da bude negdje tamo. Da. Baš sam drugo bio na Poljančiti, onda sam polako odlazio od tek tamo oko, između prve i druge sanje sam počeo da idem kao u grad. Da, da. Mi smo još bili ta dečaci i devojčica. Pa jasno, ja sam isto kasno, ja mislim da je to bolje. I, pa i meni je super to bilo. Bolje se igraš to što duže, jer posle kad kreneš da izlaziš nema ti. Kad viš koliko, kako kad se viš, kad piješ alkohol. Možda mi je ipak negde posvesno nedostajalo to, pa i zato sam vas pitao da bi se igrao. Pa sigurno. Ali, da. I onda to samo... ta, to okupljanje, ja napravim tu kao žurku od jutra do sutra, pa naravno 7 dana, 10 dana, 15 dana. Imao sam tu kao, tu, pa ne znam, ajde, moji su duže ostajali, pa sam duže mogao da imam ljude. Da. Stvarno su prolazili ljudi koji prvi put u životu sam vidio. Ja sam spavao kod tebe na podu. Mislim, više puta sam spavao, ali je. To, ali si sećaš samo na poda. Pa, i bilo je dobro. Da. No, dobar pod imaš. Da, promašli si jednu sobu. E, pa mogu se. Da, mislim, ja, meni je kućano podeljena tu Jujka i Juna, pa si tada otišao... Kod Ujke. Kod Ujke. Sam prezvao kod Ujke, ali to sam potisnuo izgleda. Pa da, bilo dosta stvari koje smo potisli u stvari. Pa dobro, i bolje, tako da znaš, jer ko zna šta bi bilo da nismo. Ali stvarno nisu imali problem. Meni je deda tu i pokojna baba mi i prababa. Tu su mi bili u dvorištu, mi, nas 80-oro. Pa što su oni u dvorištu, ja njih niste u kući. Šalim se, baš kao očigledno poriče. Da, ne, bili smo, ja se sjećam situacije kao niko nema para i onda sutra ujutru se budimo i ono, tad smo pili još 2 litarke. Da. I budiš se iskupljaš i kao brojiš 100 dolara, jeli bre majke? To, a nemate pare, a? Sinoć nije bilo para. A sinoć neće niko kupiti cigare. Možda deda u stvari donosio. Deda je opljačkaš. Da. I deda kao stano donosio. Daj penziju. Ne znam, tako sam stvarno dosta upoznavao i onda nastaviš komunikaciju sa tim ljudima. Mislim, ja sam... Što? Meni je glavno pitanje što? Kao, pa ja sam... što moraš da se... Ajde, možda će ovo da bude možda sebično. Kad sam bio klinac... Kad sam bio... Može se mi dalje. Kad sam bio, ja sam nekako gledao na taj način kao, ko zna kad ćete ti zatreba neka osoba. Aha, pa jeste. Ali to stvarno može bude sebično, nije tako, nisam išao baš na to kao, da, ko zna kad će da ti zatreba. Da se veštački družiš sa nekim samom. Stvarno sam volio. I mene najviše su mrzeli ovi moji, mislim, ne znam, sigurno jesi prolazio sa mnom, ono kao idemo kroz Zakićevu, ja treba da idem okolo jer stanem sa svakim da se pozdravim i popričam. A to je stvarno samo jedno moje poštovanje prema tim osobama koje znam. Pa makar nikad u životu neću da sednem sa njima na kafu ili pivo, već ću da, stanem i da pričam. Kao je, kako si, znaš, šta je to zgodno? Tu onda znaš trače, sve pokupiš po kruši. Uf, to jeste šta zeznuto. Šta je najmasniji trač ikad koji si čuo? Ali ne mora kaži imena. Pa, ljudi, mislim, ali ako pa kažeš, ne, će ja znaju. Pa, da, prvo to, a drugo... Znaš, moram... Ne, uf, ako treba kažem, možda ću da predstaviti svi ljudi da se druže sa mnom. A... nekako im odajem to neko poverenje da mi pričaju. Zato oni tebi kažu. Da. I onda, ako sad budem rekao, neću više da mi pričaju. Pa dobro, okej. Okay, kad su gase kamere. To. Dobro, mislim, pričali smo mi još ono kad sam bio skoro kod tebe, mislim, po svoj put kad sam bio kod tebe, ali to stvarno nije za ono, jebik. Pa, ne znam. Pa nebitno sad. Pa dobro, onda dobro. Ne, ali kažem ti, stvarno, mnogo brzo se... Da li ja sa njima, jer oni sa mnom spoje na toj neke vertikali, da oni mogu da se povere meni. To su stvarno priče i od smiješnih i od nekih ozbiljnih njihovih životnih priča, kao što ja moram to. Možda da znam. Možda ti treba anonimno da izdaš neku knjigu gde ćeš sve to da zapišeš. Ali ja sam mlad za to. Znam, ali da bi stigli mi da pročitam. Mislim sam da ti kažem pred smrt napiše, ali onda kao ni ja neću mnogo, možda da stignem da pročitam, interesuje me. Pa, dobro, ajde, možda ću nekad to da uradim, ali ne verujem. Zašto bih? Ali kao... Ali je ti pruža neku satisfakciju znanje da ti si čovjek koji kao zna sve ljude? Znači, ja kad ti kažem, znaš ovo, kao, ja, meni se često, znaš ovog, bre, kao, znam ga, bre, ono, to ti je, i onda mi kažeš nešto intimno. Znaš kako, šta je to zanimljivo, pogotovo u tom Kruševcu, što ti... Dosta ljudi, znaš, po tim nekim njihovim nadimcima. I, šta je najluđi nadimak? I,
Pa imaju i do... Pa moj, Milje prvo. Da. A mislim, mogu ti ispričam istoriju kako je nastalo Milje. Kako? Ako te interesuje. Milje? Pa ne Milje. Milje, nema veze s tim. Ima... Milenković se prezivaš? Tako je. Pa si Milence? Ne, to mi je otac. Pa znam, ali kao možda ne, to. Ne, bio sam Milenko. Milenko. I to je baš bilo Milenko. Mislim, Milenko. A dobro, stojalo bi to ali Milenko. Milenko. I onda to je bukvalno bilo tamo prvi razred osnovne škole. Drugi razred osnovne škole je jedan sa Poljančeta rekao, Milenko poskupili krompiri. I složne braće, ono. Da. I onda je to kao Milenko bilo. E onda... Čika Sena, čovjek koji je držao video klub na Poljančetu gdje smo mi proveli detinjstvo i video game klub i onda on jednom trenutku rekao Milje, skratio od Miljenko na Milje. Mm-hmm. I to je negdje možda period između druge i treće osnovne škole gdje su počela gdje su drugari počeli da me zovu Milje i od tad me svi zovu Milje i niko ne zna kako se zove, sad zove Miljenko ili Stefane čak. Stefo i tako. Tako da je nešto uradio, ali ja mnogo poštovim raditi. Isto kao tvoj dobro radio, je u, soda. Dobro je dobro. Uradio delo. Tako da dosta ljudi pamtim, pogotovo ako kažeš kako ih pamtiš. Ako imaju nadimak, sigurno ću da zapamtim. Da. Ako ne imaju nadimak, gledam da im, da saznam nadimak. Ja, sad će ispadne kao, da stvarno sam dosta, neko mi je dao nadimak, mislim da su dobri nadimci. Da, jesu. Sad ne znam da ih pominjem ili ne, ali... ostali su tako zapamćeni. Da. Ne znam, ja isto imam nadimak. Moj prvi nadimak je bio Slonče. To nisam znao. Ne, to ti je fun fact. Slonče. Nisam bio debel. Ne zato što sam klempav. Pa, sad ti se ne vidim, imaš slušalice. Ja, meni je, mene su, pa dobro, pa to je uvijek bilo, ja sam isto, da kažem, bio sam debel, a sad sam trenutno ukrupljen. Ma ne, pa šta, ali, super ti to. Hvala. Ali zvali smo je Bumbar i onda su, da. To je bilo kao pesmice zum, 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 i tako. Nešto te sve uče tako kad deci, kad detinja. Ali da, mnogo ljudi, stvarno, nije samo iz Kruševca da znam. Dobro, to, znam možda, ja da si ti mora da izveš van granice. Kažu mi kao koliko imaš prijatelja na Face, mislim samo Face imam. To je merilo. Ja nemam više Face, ja samo Face nemam više. E, ja Instagram iz nekog principa ne želim da instaliram. A, nešto mi, brat mi je napravio taj Instagram. Ja sam mu pričao da to ne može, moj mobil je pod nalogom, mojim nebitno. On napravio kao, imao sam je kao, rekao sam samo napiši nešto tamo. I on je napisao još jedan 1, 6, 3, 5, 6, 7. Aj, ne znaš. Možda sam u stvari rekao moj Instagram. Da. Pamtite. pa dobro, daj nekoj deci u vrtiću ti napravio novi nalog. Ti to srede, oni znaju sigurno. E pa ne znam da li bi znali baš Instagram i te društvene mreže, ali nalog na YouTube bi znali. I TikTok, da. YouTube, da. Ali hoću ti kažem kako ja na Face-u imam kao preko 4.500 prijatelja i onda me pitaju kao, ti stano mi je to pitanje, odakle znaš to? Da, ne znam, čovječe, to je Facebook, to može daš koga ćeš, ne mora ga znaš. Pa naprotiv, ja krenuo sam da tako brišem prijatelja, u stvari sam provalio da ja sam stvarno znam te osobe, makar na čao čao i dosta osoba van Kruševca i dosta osoba van Srbije. Mm-hmm. I dosta imamo povezano sa Makedoncima. A, to znam, to ide te gledati. Bukno to kod druga kuća. Tako da sam tamo isto na neki način, da kažemo, poznat. To vidiš. I držimo to neko prijateljstvo. Ja se nadam da će onda ova epizoda da donese dosta gledanosti u Kruševcu. A i šire. Ja i u Makedoniji. Pa i do Makedonije. Jel će da razumije? Makedonci razumije. Da. Pa više oni nas razumije nego mi njih. Pa jeste. Pa kad priču smiješno. Pa nije tako, nemoj tako. Pa šali se, pa znaju. Ali stvarno, i festivali su isto bitni. Ne znam, nismo ih pomenuli. Šta, koji? Pa festivali... Kao Sarajevo Film Festival. Beer Fest, Exit nikada nisam išao, ali nisam dosta... Nisam ni ja na Exit išao, to nisam. I šta se dešava? Ti ne ideš na nekog koga znaš da iskušavca. I naravno da se zostaneš sa njim, jer je to ti je kao da si se u inostranstvu naš. A zapravo Kruševac je najgori, kad ti sretneš uvijek nešto zajebo. Znaš, ali pa, to je kao ono u inostranstvu. Znaš, kad se uvijek neko vezuješ za svoje, a on je najgori. Znaš kako meni to bilo u Beorodu? Ja kažem, Sara, kao idemo negde i kao uvijek koji deo grada smo, ja nekog znam. Da. I on kao, dobro, aman, dok li više, rekao, ali to je pa, tako. Ja čekaj, kažem, ali veruj mi da ja osobu ne znam ovako kao nešto lično, ali znamo se da smo iz Kruševca i javili smo se. Povezani ste, krv te ono, povezuje. Pozdravim. Pa dobro. Znači, pošto ne možeš da pričaš sočne...
tračeve kruševačke i ko je gej, ako nije, so... to ćeš da mi ispričaš posle. To ti smatraš kao ne, sočne? Ne, pa ja zarekao sam sočne i onda ko je... Aha, to. Sočne kroz njih. Da. Dobro, uglavnom. Šalim se. E, pa ništa, već je dosta vremena prošlo. Ja bih rekao da možemo privodimo kraju polako. Pa da, kafa mi jeste. Nema kafe, voda privodimo već pri kraju. Po čašama se gleda. Kao, da. Koliko da. Ja sam moju već završio što dan. Ništa, Miljan, hvala ti što si došao da snimimo epizodu. Hvala u tebi, odsustvu... hvala tebi i... Ali sad se možda ne vidi. Ne, hvala tebi i Zdravku. Tu je, on je sa nama u duhu. Uvek, u mikrofonima, on je u ovim drškama, ako vidite u toku podcasta da drška ide levo, desno, gore, dole. Ne, hvala što ste me pozvali ili hvala tebi. Da, eto, ne moram presirati. Bio sam voljan doći da ti budem gost. E pa da, i meni je bilo zabavno pričam o vrtiću, sad sam naučio dosta, jer svakako treba da još malo upisujem vrtić. Da, da, to... Šteta što nisi bliže. Što sam dete. A, zadivno. Ne, što nisi bliže, pa da bi ti kačao. Mislim, šteta, ali u neku ruku i dobro da nisam u Beogradu, da ti kažem. Ako se budeš prelocirao negde, u Pančevo, ti javi. Aha. Napravimo transfer. Šalim se. Ništa, to je to za ovu epizodu. Ne znam kako da adresujem, ovo će verovatno da bude druga epizoda, ali snimamo pre. Uglavnom, hvala što ste izdržali ovu pauzu, to je bilo baš sigurno naporno svima, milione poruka smo izdobili kako ćete da se vratite. Vratili smo se u ovom formatu sad i brate, zvučim kao da sam umro neko, ne daj Bože, živi zdravko, sve je okej. Hvala Patreonima i Matreonima i nastavite da nas gledate, verovatno će da bude još neka epizoda, šanse će bude bre. To je to. Doći ću ponovo. ako nemaš milijen. Nekog, tu sam ti ja. U vrtiću možete priču uvijek. To je to. Hvala još jednom i vidimo se. Ćao.